Pozdrav svima ljudi, ovde je sa vama Petar Profesional i danas ćemo raditi reakciju na Bakinu pesmu Ono moje. Ovo će biti naš novi serijal, imate ime serijala u opisu videa, a mi možemo da počnemo. Ok, odmah reklama, naravno, odmah reklama Honor 20. Šta reći? To su moja braća, samo gazima. Vi samo ko... Ali stvarno, stvarno dobar beat pesme. Sviđa mi se. Pirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. A brate, ono moje. Muzikom se bavi kao hobi. Alo, vola repera, samo opet bolji. Traku radio vam cobi. Pa da, samo tako biđete u zoni, ej. Opa, to su već teške reči. Bolje zvuči moj freestyle. Tiše lajkova od svih vas na Insta. Yep. U trendu instant, kada pesmu Vinsta. Cash blista u limuzini lista. Loženje zbog bahatih imena. Nije klasa 4GTS karera. Nisi ja sam mogo fleksuješ debra. Prasna kasa, nemoj da nas leraš. Sa mnom uvek je bruka. Ulazim u tebe kada upalim juga. Pesma je izuzetno dobra. Sviđa mi se tekst, izuzetno, uopšte način na koji to pevam, i... Joj, što je slatko. Joj. Ček. Kako tebi u krilu kurva, a meni malo. Evo. Joj, što je sladak. Joj, što je sladak. Joj. Brase, a brate, samo šajn, samo šajn. Na ruci belo zlato s prstenom od platine. Glava će lavi od sajtamine. Okej. Okay. Reklame na YouTube-u pošle su odplatile. Okej. Okay. To su moja braća, samo gazima. Mi samo kopirati kako ra... Ok, za sad prvi deo pesme je odličan i stvarno mi se sviđa majica, ono moje. Ono moje. Znači ovo je refren, znači ovo je refren, ok. Pa, refren je poprilično dobar, lagan. Reži. Nikad neću da greš, širim sreću, pa se smeš, tvoju ribu, šta? Reš, reš, kada ti kažem, čutaću, ove godine kidaću, poznatiji nego Pikachu, za tebe nikada nisam čuo. Uhuhu. Gde si pošao od ti batice, sada došao kod pakice, ajde na kolače bakine. Razume, zatiče, na meni je se belo ispod nosa nije. Pokeža nisam požao da šim. I da pijem samo ceđena i riba. Opa, opa. Aca Lukas gleda suze li. Jer, skočko, karo, tre. Svi opa, skočko. Aj bre. Ho, skočko je bače. Uj, fresh. Tu su moje braće, samo gazimo. Mi samo kopirati kako radimo. Ono moje, stvarno dobar pesma. Stvarno dobra pesma, ej čekaj čekaj čekaj, ne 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 reklama, ne reklama, ne gledite, nego stvarno dobra pesma, šta reći. Ako ste novi na kanalu, obavezno se subscribeujte, jer bi to bilo to. Ubite hleb u tom lajku, a mi se vidimo u sledećem klipu.